Bilo je povika, sečite neka stabla po gradu i tako dalje. Ljudima je objašnjeno, Nada Avžnar je objasnila zbog čega se to radi. A ja sam juče, s obzirom da šetam veoma često od drugim ringom, video, ja sam postavio na portal da su vam iščupali dve tuje. Napreduju oni koji žele da iščupaju sve, tako da sada iščupali još tri. Na jednoj strani kritikujemo, a na drugoj strani krademo. Pa jeste, to je stalna pojava. Hvala vama, vašem mediju, što te pojave pratite. Neki drugi nisu baš to propratili, ali šta mi možemo? Mi ćemo opet dosaditi ta stabla. Posadite ponovno. Pa svakako mi ćemo izvršiti novu sadnju. Radi se o lepoj ulici koja ima onaj prvi drvored od lišćara. Svetiljke. Ono ogradu od toplane, zasadljeno to zimzeleno i to bi trebalo da izgleda lepo ako se to na taj način ne uništi. Ja bih voleo da svi podignu glas kada su takve stvari u pitanju, a ovo što mi sređujemo, rezujemo stabla, menjamo stara i dotrajala ili ona kojima tu nije bilo mesto novim, lepim, ukrasnim stablima, to prepustimo struci, neka se oni ne ali da kažemo da to vi niste izmislili, da je to neko rekao da treba. Tačno tako, pa svakako to je reč struke i mi poštujemo samo struku, jer mi vrlo dobro znamo da šljivu morate da orežete, inače neće da rodi, neće imati ploda, a isto to važi i za ova stabla, dakle moraju se ona orezivati, sređivati i to je ogroman posao, nije to tako jednostavno, ne bismo mi sebi sami zadavali neki dodatni posao da to nije potrebno, dakle potreba je, ljudi to možda u ovom trenutku ne shvataju jer se to godinama, decenijama nije radilo. Drvo je drvo, pusti da to raste, niko nije želeo da ulaže svoju aktivnost, da troši vreme i novac. A sređivaće se i trotoar u tom delu. Tako i mi sada, eto, pokušamo da sva ta stabla nekako dovedemo u red, iako nisu, kažem, sređivana decenijama. Biće to prelepo, imajmo strpljenja, bit će to vrlo, vrlo lepo, ajde malo da verujemo jedni drugima i da verujemo stručnjacima koji na tome rade, jer moramo da znamo da se zato ljudi školuju, završavaju fakultete, postoju masteri, postoju doktori nauka, dakle mi imamo saradnju sa šumarskim fakultetom. Da bi to znali bolje od nas. Tako je, sa profesorima, sa doktorima nauka i sa onima koji se staraju o izgledu stabala i o zdravstvenom stanju stabala i sa onima koji leče stabla, dakle doktori za biljke, da tako kažem, tako da ne radimo mi ništa na prečac i odok. Dakle, vi obećavate, a kad kažete, držite reč, da ćete posaditi ovih pet ukradenih tuje. Da, da, to svakako, pa to smo u stvari i mi sadili, te sadnice su naše, tako da ćemo to samo zanoviti i valjda će to da se zadrži do dugo.